dete da učinim, tako da apsolutno podržavam taj njen potez. Da, kako ste mi kada ste, pretpostavljate, gledali tada? Da je ona se super snašla ovako, interesantno je kao igrač. Čak komentarišu da se odlično snašla, kao s obzirom da nije nikakve... Danas smo vidjeli, recimo, da Teodora Totoneš je bez obzira što mama kritikovala danas mama, nešto bila. Jest. Ona sluša svoju mamu, sve okej, kako je mama kaže, kao nemoj da govoriš pogrdne reči, nešto puši ovo, ono, znaš. I ona to ništa čuti, kao spusti dole glavu i poštuje svoju mamu, što stvarno je veliko poštovanje od strane nje, svaka je čast zbog toga, ja to obožavam, recimo, kad poštuje tako mamu. A i negdje bi bilo da se da velika sasa sa Miljanom je bio. Ima još jedna teorija zavere, ne znam da li smijem da kažem. Izvoli slovo. Teorija zavere. Ja sam platila Goci da uđe, da bi smirila Teodoru da Luna može da pobjedi, jer će sad Teodora da se smiri. Aaaa, to je da pobjede! E, za to još nisam... Ja nisam znala, mislim, da će biti toliko... Tako treba nešto ti se završi. Nisam ja znao to. Pa evo, imaš neke pare da daje. Ekskluziva. Šta, kakav zajem? Poplaćuje, znači, ja? Da. Za tebe, dušice. Da, ono je definitivno, moram da vam kažem, da se nikada nije dogodilo. I ja to stalno pominjem u emisiji, ja mi što je dosadilo i stvarno je tako. Da gledaoci... I fanovi, i toliko, oni koji su i za i protiva, naravno, čim ima nekoga ko nekoga mnogo voli, imaju oni koji ga mnogo ne vole. Da toliko se gleda svaki korak, svaka izjava. Ja moram da kažem i mene kao voditelja, vas, naravno, kao njih kao učesnika, tek.